Izvolite, gospodine. Neka fala, sačekat ću. Ali vidim da ste povređeni. Ja jesam povređen, ali sam protiv bilo kakve privilegije. On može. Hajde, Stanimire, priđi. Stojko i Stanimir. Izvolite, gospođo. Mi rukovodeći ljudi, gospođo, mi treba da dajemo primer, a ne da idemo preko reda. Ja se borim protiv takve pojave i deformacije. Da se mi vozikamo, a običan narod ide peške. Sam i dobio ovaj udarac po gušu. Prestanite, gospodine Šojiću. Što? Agitacija na izbornom mestu je strogo zabranjena. Lišu kartu mi da. Ja ne agitujem, a i da hoću ja ne mogu, jer sam ja davljen. Dajte mi prst. Mene su očotkali. Joj! Šta bi? Prste su mi ginječili. Izvolite. Hvala. Kirko, zaokruži na moj. Zašto? Pa ne mogu da stavim šiju. Kirko, na svoj zaokruži koji hoćeš, a na moj samo pod broj 6 zaokruži. Stranka zdravog razuma, Srećko Šojić. Gospodine Šojiću. Jesi zaokružio? Pod redni broj 6. Izvolite. Zbog ovoga mogu da ne ponište izbore na ovom glasačkom mestu. A ne mogu da stavim glavu zbog pršljenovi. Da slučajno ne zaokruži ove korumpirane iz demokratsku renesansu. Izvolite. Da vidim. Pod broj 6 u redu. Da vidim tvoj papirić. Dobro.